Ich hobby. Здраво, Златко. Здраво. Ćao, tata. Zdravo, sine. Da ste se bar svađali po advokatskoj tarifi kao normalni advokati, ne ovako za džabe. Šta, tata, to opet neki problem? Sine, što više pravnika, to sve više prava i rasprava, sve manje para. Razumem, razumem. Nego, ili ima se jede tamo nešto? Idi tamo, vidi u kuhinji, možda ima nešto. Alo? Alo, nalazimo se kod Paraćina. Odnos je 3:1. Molim? Za 3 flaše vode dobijamo litar dizela. Ama ko je to? Sreta šteta. Idemo sporo, ali dogurat ćemo nekako do Beograda. Računajte da smo koliko sutra tu. Ne vredi vam da begate. A koga vi tražite, gospodine? Tebe, Gavrilović! Tebe tražimo, Gavriloviću! Govedarević se ne javlja. Zeković otrovan. Zečević jebote. Pa jeste, Zečević otrovan. A tebi bi, Gavriloviću, bilo najbolje da nam pošalješ topli obrok da usput ne krademo lešnike. Greška, gospodine. Kakva bre greška? Dobili ste pogrešnu vezu. Ovde nema nikakvog Gavrilovića. Kako pogrešnu vezu? Ovo je stan Lazarevića.